Tradicionalno veliki broj građana prvomajske praznike provodi u prirodi i u turističkim centrima. Zlatibor je kao i uvek najposećenija destinacija u Srbiji tokom ovih praznika. Za sve goste ove planine večeras na Kraljevom trgu peva Zdravko Čolić. Naša Milanka Nikolić bila je danas na Zlatiboru. Na poznatom zlatiborskom izletištu Vodice mnogi su dočekali ovaj 1. maj na livadi, pored reke sa porodicom i prijateljima. Skoro 20 godina slavimo 1. maj, slavimo i Veliki petak i Uskrs zajedno svi, ali to nam je tradicionalno da 1. maj slavimo. Kako dan skupili smo se, došli tu, krenuli rošti ili tako, nije kod prethodnih godina, malo je manje i slabije, bilo nas je više, ali to je što je. Pa ovo je tradicionalno okupljanje sa kumom, to znači od malo. Mnogo, pošto smo bili ranije i drugari, ovo nam je ventil kada se baš opuštamo i stvarno se družimo. Pa i popije se neka i družimo, zezamo se, tako je. Pa odlično je, super je, atmosfera je okej, došli smo ovde malo da se provedemo, priroda, lep dan, doduše malo nema sunca, ali okej, toplo je. Tu smo porodično. Izletnike je obradovao iznenadni dolazak trubača, pa je bilo i igre i pesme. I ovako to danas izgleda na Vodicama, na Zlatiboru. Lepo vreme, mnogo hrane i naravno trubači. Velika gužva bila je i u samom centru Zlatibora. Pa mi smo često na Zlatiboru i uvek se jako lepo provedemo. Imamo svega, sve za animacije i svi sadržaji su tu i za najmlađe i najstarije. I eto, može kaže i Jelena, kako se ona provodi. Ja se odlično provodim, pošto naravno da idem na koncert Zdravka. Sad je danas lepo vreme i lep provod, večeras koncert, a mi smo nažalost samo tu zbog turnira ovoga, voleli bi da smo malo duže. Mi smo lokalci ovde, tako da došli smo samo u šetnju. Za 1. maj. Za 1. maj jeste, malo da odmorimo, neradni dan i tako. Iz turističke organizacije Zlatibor kažu da je danas na ovoj planini bilo više od 25.000 turista, što je premašilo očekivanja. Svuda se traži soba više, svuda se traži krevet više, restorani su prepuni, sva mesta zapravo za izletnike su zaista dobro posjećena, lokaliteti su takođe danas prepuni turista, tako da se nadamo da će u tom duhu ostati i da će isti broj i naravno veći broj ljudi biti večeras na koncertu Zdravka Čolića. Inače, svi turistički lokaliteti u okolini Zlatibora su uređeni, počev od Stopića pećine do Sirogojna i vodopada u Gostilju, pa sve do Mokre gore. Kako danas, tako i svih narednih dana, poručuju iz turističke organizacije Zlatibor, svi posetioci mogu uživati u mnogobrojnim sadržajima koje im nudi ova planina.